Pa sigurno da je Centar za socijalni rad ustanova koja je u ovoj vanrednoj situaciji koja je izazvana COVID-19 veoma angažovana. Pre svega mislimo na poslove koji su nam povereni od strane lokalne samouprave, a naravno to se pre svega odnosi na jednokratne novčane pomoći. Faktički 90% našeg posla se trenutno ipak odnosi na zadovoljavanje osnovnih životnih potreba naših sugrađana i uglavnom, kažem, to su osnovne životne potrebe i zahtevi za jednokratne potrebe za lečenje. Znači, uglavnom, nabavka osnovnih životnih namirnica i nabavka lekova. Za to građani traže novac. Centar naravno prima zahteve za jednokratne novčane pomoći. To radimo shodno ovoj situaciji putem telefonskih poziva naših građana. Oni se obrate telefonskim putem i mi zahtev zavedemo po službenoj dužnosti i oni naravno se izjasne za koju namenu njim je novac neophodan, tako da stručni radnik napiše svoj izveštaj i direktor odobrava jednokratnu novčanu pomoć. Što se tiče novčane socijalne pomoći, znači to je pravo koje naši korisnici ostvaruju, ali to finansira Republika Srbija. Njih ima 143 porodice, znači 143 nosioca prava i plus naravno njihovi članovi porodica. To su naši korisnici koji su i radno sposobni i naravno oni koji su stariji od 65 godina. U prvom momentu Crveni krst je delio pakete starijim našim sugrađanima koji su korisnici novčanih socijalnih pomoći. Znači to su bili korisnici stariji od 65 godina i koji su sami. Upravo od danas kreće distribucija paketa za sve ostale korisnice novčanih socijalnih pomoći, tako da ukupno će biti negde oko 90 paketa podeljeno u narednom periodu, znači za sve ostale korisnike novčane socijalne pomoći, tu mislim naravno i na radno sposobne. Što se tiče sela, ja moram da istaknem veoma značajnu saradnju sa našim predsednicima mesnih zajednica, jer oni su ljudi na terenu i upravo oni nam alarmiraju i govore koji su to porodice najugroženije. Tako da zaista mogu da pohvalim tu saradnju sa svim predsednicima mesnih zajednica. Oni nam dostavljaju spiskove tih ugroženih porodica. Naravno, njihovo mišljenje nam je dragoceno o prostoj neophodnosti odobravanja jednokratne novčane pomoći. Tako da, kažem, skoro svi predsednici mesnih zajednica su dostavili svoje spiskove i u principu je to negde 5, 6, 7 porodica. Kažem, ajde nek bude prosek možda jedno 6, 7 porodica koje su nam dostavljene iz svake mesne zajednice. A kakva je saradnja sa drugim institucijama, sada u gradu, Crveni krst, krizni štab i ostali? Pa svakako je odlična. I sa Domom zdravlja, i sa Crvenim krstom, sa kriznim štabom, policijskom stanicom Bajina Bašta. Zaista svi sarađujemo na dnevnom nivou, ukoliko postoji potreba se čujemo. Mi se trenutno najviše čujemo sa ljudima iz Crvenog krsta, upravo zbog spiskova, zbog distribucije paketa, kažem, po logici stvari najčešće sa njima, ali svakako i sa, kažem, i kriznim štabom i sa Domom zdravlja. Centar nema već par godina dovoljan broj zaposlenih, ali mi smo se organizovali u skladu sa instrukcijom našeg resornog ministarstva i u skladu sa objektivnim okolnostima kakvi su u ovoj situaciji. Kažem, najviše se rade jednokratne novčane pomoći i ta socijalna davanja i onda je najviše, kažem, tereta upravo sada na radnicima koje finansira lokalna samouprava, dok je ova porodična problematika malo sada, kažem, u senci, ne rade ni sudovi, tako da, kažem, to nam je sad na stand-by-u, ali, kažem, u skladu sa instrukcijom imamo kolege koje rade od kuće, znači donete su rešenja za rad od kuće.
Da, gerontodomaćice su izuzetan resurs u našoj lokalnoj zajednici. Njih ima 6 i one trenutno imaju 28 korisnika, pre svega mislim na grad i na prigradska naselja. Centar pruža, da kažem, proceduralnu podršku, mi smo negde povezani kada se podnosi zahtev za pomoć u kući, to ide naravno preko Centra za socijalni rad, a svakako i savetodavnu podršku ukoliko prosto postoji takva vrsta potrebe, mi smo uvek tu za njih, jer kažem, oni su mladi kao udruženje, a do prošle godine Centar je pružao ovu uslugu pomoći u kući, tako da mi imamo iskustva i svaki vid podrške i pomoći zaista pružamo i čujemo se bukvalno na svakodnevnom nivou. Radno vreme Centra za socijalni rad je od 7 do 15 časova i zaista građani zovu, oni vrlo dobro znaju i naše brojeve telefona, to su 869-023 i dežurni telefon je takođe sada, što bi rekli, se i usijao, 065-88-69-023, to naši građani znaju, takođe postoji obaveštenje na vratima Centra za socijalni rad, tako da ne libe se i kažem, uglavnom zovu zbog materijalne podrške i, kažem, zbog paketa. Malo smo, kažem, bili preopterećeni pozivima u smislu paketa penzionerima, zaista mediji su obaveštavali da su u većim mestima deljeni paketi za penzionere do 30.000, znači koji imaju penziju do 30.000, međutim, kod nas nije takva situacija. Mi smo se na kriznom štabu dogovorili da u nekom narednom periodu korisnici najnižih penzija iz radnog odnosa dobiju pakete, tako da, kažem, imali smo onako dosta poziva i dosta vremena potrošimo na objašnjavanje zašto je to tako, ali, kažem, u svakom slučaju svaki građanin koji je pozvao Centar za socijalni rad je dobio tačnu i blagovremenu informaciju. Ima li poziva vezanih za psihološku pomoć i podršku? Pa ja moram da kažem da ih nije bilo mnogo, bilo je par poziva, ali u svakom slučaju to su saveti koje prosto čujemo i u medijima, da je sada važno da se negde skoncentrišemo na neke kratkoročne ciljeve, da negde strukturiramo tu svoje vreme na dnevnom nivou, da se ne bavimo nekim dugoročnim planovima i naravno da budemo svesni sopstvene samoodgovornosti kada su u pitanju mere zaštite, kako bi što pre izašli zaista iz ove krize. Da li se beleže slučajevi porodičnog nasilja? Da, slučajevi porodičnog nasilja se nažalost beleže, ali moram da kažem da nisu u onolikom broju kako se to inače dešava u nekoj redovnoj situaciji. Da, kako se tu postupa sada? Postupa se po istoj proceduri, samo što ih zaista ima manje. Uglavnom je fokus na policiji, na tužilaštvu i Centar dostavlja svoj nalaz i mišljenje, tako da izriču se mere, upozorenja ili zabrane kontakata, tako da procedura je ista, bez obzira da li je redovno ili vanredno stanje. Da li se broj korisnika povećao u ovim vanrednim okolnostima ili je to ostalo na nivou? Pa, pravo da vam kažem, broj korisnika, mi ne možemo sad stvarno da vodimo evidenciju u ovom momentu, još i statistikom da se bavimo, zato što je stvarno izuzetno naporno, jako je velik pritisak, ali to su uglavnom ljudi koji su naši korisnici. Ja mogu samo da kažem, eto, čisto radi neke ovakve informacije, u toku prošle godine bilo je 738 zahteva za jednokratne pomoći, a 414 korisnika. Znači, uglavnom isti ljudi podnose više puta u toku godine i zaista mi sve dobro znamo. Ono što bih voljela da istaknem, recimo, u toku prošle nedelje su dolazili neki ljudi, oni ne žive odavde, ovde ne žive, ali su oni došli da prijave jedan težak slučaj u svojoj okolini
i prosto to je izuzetno lepo i jedna vrsta solidarnosti koja se ovako pokazuje na licu mesta, jer ne možemo mi sve ni znati. Jako je važna ta interakcija između Centra za socijalni rad i građana naše opštine. Naravno, uvek tu može da dođe i do neke zloupotrebe, ali njihovo je da nama daju informacija, mi smo ti koji ćemo to već proveriti. Imamo mi naravno svoje metode socijalnog rada koje koristimo i naravno proveravamo tačnost tih zahteva ili opravdanost faktički tih zahteva. Narodna kuhinja se tiče Crvenog krsta. Ja samo mogu da kažem da su ljudi koji su korisnici Narodne kuhinje prvi dobili pakete, zato što Narodna kuhinja sada i ne radi, tako da i oni su pokriveni, da kažem, tim potrebnim namirnicama, ali kad god postoji potreba, zaista naši građani znaju da mogu da se obrate centru i da dobijaju jednokratne novčane pomoći. Lokalna samouprava izdvaja značajna sredstva, zaista to mogu da kažem, i kad uporedimo ostale lokalne zajednice koje su u našem okruženju, a imam informaciju da će rebalansom budžeta biti i povećana sredstva za ovu poziciju, tako da mislim da ćemo i do kraja godine imati dovoljno sredstava na ovoj poziciji, da možemo da pomognemo našim građanima da zadovolje zaista sve svoje osnovne životne potrebe i naravno lečenje. U ovoj situaciji je akcenat na ta dva osnova, ali, kažem, kada prođe ova vanredna situacija, sigurno da će biti zahteva za pomoć oko plaćanja električne energije. To nam je inače jako velik problem u našoj opštini. Zatim biće takođe zahteva oko školovanja dece i naravno svako ko se nađe u trenutno materijalnoj ugroženosti ima pravo da podnese zahtev. Znači, čovek može i da bude zaposlen, ali prosto da porodicu zadesi neki problem ili, ne znam, da je u pitanju neka bolest ili, kažem, nešto može da se desi i zaista jako je važno da ljudi znaju da mogu da se obrate Centru za socijalni rad i mi ćemo u svakom slučaju, naravno, prvo proveriti opravdanost tog zahteva. Ako postoji opravdanost tog zahteva, u svakom slučaju ćemo odobriti novac i ljudima će to biti isplaćeno. I još jednu stvar da kažem, trenutno nam više negde odgovara, prosto nam je efikasnije kada nam ljudi dostavljaju brojeve tekućih računa. U redovnoj situaciji ljudi su navikli ovde da dolaze, mi isplaćujemo gotovinu, međutim sada je to malo otežano zato što je naša ekspozitura trezora zatvorena i prosto mora da se ide u Užice, u filijalu, pa to malo otežava, pa onda ako je veći iznos, onda to mora da prođe 5 dana da bi njima leglo na račun, tako postoje tu neki tehnički problemi, ali eto ja molim prosto za strpljenje, u svakom slučaju zahtevi su odobreni, ljudi će novac dobiti, ali eto prosto negde apelom da budu malo istrpljivi.